A? Šta? Koliko misliš posto da bi, da ne bude ovdje? Gledaj, u ponedeljak ju, da ložiram. Sa, samo da nije to da bi zvonilo, da ne uvijek ko sam u raj. Sam... Jebote, pa ja moram skinut taci koji je sam ja lud. Samo vi uživajte. Ko je to, bre? To mi je bivša za ljeto. Nemoj. Sve najljepše za Božićne novogodišnje praznike i da slušaš svoje srce. Želi ti gradonačelnica i gradonačelnik. Pozdrav za gradonačelnicu. A ko je to na slici? Ja i Aleks. Samo i ti doživi s njom ozbiljan krah. Da, da. Da, krah. A meni ste bili slatki, iskreno. Ko limun. Ovaj... Sad sam ti od slobodno tu u taki adres. Ovaj... A? Pa ne jedem uopšte. Pa, pogledala sam tako da je zaprženo da mi iskržiš kako znaš i umeš. Prženo? Da. Šta ću ponovno? Pa za tebe. Hvala, opa, majda. Šta imaš za mene? Šta hoćeš? Pa mene ne jebe žena 5%. A on je odražio. On mi tražio. Ma ne, šta to, ba ne? Ma neću. Ajde malo ti sad, da ja... Molim? Stavim se, idem. Zvao si me, ne zanima. Šta si ponijelo? Paprikum. Paradajz. Paradajz i hleb. Što će mi paradajz kad ima tam paradajz? Nema. A zašto, šta da radim? Da mi ispržiš prženo. Prženo? Da. Prženi paradajz. Kako se prži paradajz? Paradajz, svi paradajz i jaja. Ja ga još nisam jeo prženo. A možda zapeć malo. Evo, mi se samo popušemo cigaru, malo da popušemo dva minuta. A što ja da ne budem tu, što vam smetam? Aj, jebi ga. Kad smo krenuli teške teme, ali ne, ali sam... Krenuo, to smo bez lepših polovina. Ima da se ljubi. Šalim se, evo idem. Neko se zanima, čekam tebe. Hoćeš da ispušta ovdje? Imam neki, hoće, imam, imam neku, neki predosjećaj da će mi ga... I Zola. Kroz 3 dana do 4 raskinuta. Ali tvojom krivicom. To mi je neki predosjećaj. Da će ona odjedan put se preobratiti na bebača. Znači to ste pričali do sada? Nismo, zajebamo, pričalo. Nije stvarno to misliš? Nije pričalo malo. Neki predosjećaj, nešto mi je došla vizija. Skini naočare. Jel stvarno da to misliš? Neka vizija mi je došla da ćeš ti to odjedan put... To dosta odjedan put Zolu odjebati da ćeš otići ka bebici. Neće ona. Neki ona film... Ona zna da je to kraj realitija. Može bolje da ide kuće. A jel stvarno to misliš ili ti je Zola rekao da će biti sa nekim drugim? Pa čuješ šta pitam? Ne vadi se. E, mala, daj dam cigaru, molim te, mala, napusti. Ide ispušim ovdje sa vama cigaru. Nemoj pušiti s nama. Napusti, molim te, objekat. Evo ti Miljana stoje s malo vora. Jel imaš? Da. Evo ti, evo ti stoje s, evo ti mala stoje s, molim te mi napusti gajbu, molim te. Ajde, prosto. Molim te, mala, jedva te trpim tamo. Ajde, dijete, pa pomeri mi se, dijete. Jedva te trpim. Pa ne mogu te družiti, ne mogu te više trpjeti životom. Mala se zaljubila. A otkud ti to da ću ja sa bebicom? Ja sam sigurna. Izvini, Valentina, pričamo. Okej, izvinjam. Preteruješ. Odi zapali cigaru. Odakle ti to da ću ja sa bebicom da budem za 3 dana? Zbog čega? Ćao. Vidimo se posle. Zbog čega, kaži mi. Nešto mi tako nadošlo, vizija. Kako ti je nadošlo? Znaš kad Baba Vanga ima vizija svoje. Mogu ovdje u Takije, jel? Da, da, u Takije, oba. A što tako? Ne znam, otkud pitaj ga, otkud ja znam. Možda pa molim te, reci mi zbog čega. Tako mi nešto došlo s tvoje strane, čovječ. Ja ne znam tako da će Zola napravi grešku nego ti. A jel ću ja da dam povoda za to? Jel ću... Jel sam dala povoda ja za to da ti Nis. Tako misliš? Meni došla vizija. Šta kažeš ti za ponedeljak? Kao što mi došla vizija, zaključak da je Alessandro brutalan folerant. Neka da je bolno više, šta je? Jel ispalo tako? Jel se stali sam mi Filipe? Ne, došla mi vizija, ti me demantuj. Ti me demantuj da te el čopo de bebonez ne zanima. Ja ne mogu da vjerujem. Ma Minja, ja u to ne vjerujem, brate. A što mi tako baksuziraju, nije mi jasno. Koji bakš to, ko da ti sad kažeš, mislim da će se smuvat sa Milicom Veselinović kje stiče. Kao da si slaba na to što je rekao. Ne, nego mi je krivo što tako pričaju i bebica i on sad. Da je u 3 dana i sad ja treba da strahujem 3 dana. Pa što imaš strahovat, ti slušaš mene i radiš. Radi se o tebi. Ćao, Anđo. Ćao, Anđo, stavi me za vođu, jebi ga, znamo se s polja, legendo.
Sramota je bilo ili mene ili cara da ne staviš? A koliko zaslužio, oni su. Anđela, želim i ja. Ma šta ti znaš želiš? Kako smo mi imali noć lepo? Šalim se, Anđela, ne želim. Stavit će bebicu. Ma boli me briga ako već. Sa njima je nerazdvojna. Jel? Da. Ja sam uvjeren da će Anđela stavit mene, ali znam da ćemo napolju dobri biti. Vidjet. Njoj je zapisan broj 14. Ona je čim izađem u Ljetnikovcu kod mene. I što ja sada radim, Zola? Što mi tako daju datume i baksaziraju? Ma, brogo ti, Milja, najde batališ. Ali bebicino mišljenje mi ne znači, a njegov mi znači. Što on to sad kaže? Pa pitaj. Život ti koje pa bolje da kaže da se šališ nego tako da me nerviraš. A čekaj, što ti, ko da ti meni sad kažeš, mislim da ćeš se smulat sa... Nikom se nemoj debati. Ne znam, majom koja će za tri da. Ja ti kažem, dobro tvoje mišljenje, ja ću ti pokazati da nije tako. Dobro tvoje mišljenje, ja ću ti pokazati da nikada neću više biti s bebicom. A Zola, šta će, s kim će da bude? Ma. A imam neku viziju da Zola i da raskine s tobom da ne bi bio ni s nikim do kraja realiti. Možda bi se pomirio sa Mitom. Ma kakvi tvoji si ti normalno? Ne, to te ne zanima. Nemoj je ložiti čovječe, vidiš da je pust non stop i govori da je sanja. Pusti je. Ma ja isto ljubavno na Mitu. Ja druže, ne bi sa ja Mitom. Ja nisam ljubavno. Em ne bi bio jer si ti bio s njom u vezi. Em nekako mi. Za zajbanciju mi je ovako okej, okay, ali sad... Ja to poštujem što je rekao. Vjeruj, nema veze što ja nju ne gledam više i što me ne interesuje. To ne znači što je rekao. Zato što ga ovdje prozivao non stop, zato i mene bi omalo lažavao zbog tista. Ne, nije tačno, nego dečko govoriš da ne bude sa njom. Ne, ne govorim, nego sam karna pa video još ti si. Filip, hoćeš da budeš sa Nitom? Ma ne, na jednu noć. Ma ne bi on bio... Napolju, nek bude svaki dan, ali znaš, malo bi ovdje. Ma jesu, bio bi te povredilo. Ja došao napast jednu Zolinu da napolju jednu večer i kažem na kraju i sve. I ona kaže može, ja kaj ne. A što mu ne kaže da bude sa Nitom? Ma nek bude što se mene tiče, ali mi je bigad. Kaži mu da ti ne znači pa ništa. Pa ne, normalno da ne znači, boli me kurac. Pa kaži mu onda da bude. Evo, budi. Sviđa se caro Nita, što da ne bude s njom? Nek bude, što je. Budi, Filipe. Kaj ne. Oduh. Bićeš, Filipe, do kraja reality sa Nitom. Krenimo smo da pričamo nešto, mi sad, ne mogu. Za ponedeljak. I taman Janjuš zanimala go šta će biti i ti sad prekidi razgovor. Planiram jedan ponedeljak. Da. Maju da ložiram iz rehaba i da ju prebacim kod Jaška na druženje. Ali, šta ti misliš, Miljana, da li Janjuš to prihvati? Ali Janjuš ti treba atakirat čim ja mislim, napravi ne, nešto. Da. Ja mislim da ne. Vidi Zola. Ali znaš što ti... Rekla si ti da... Ona će biti ljuta, ona će biti Zola. Yes. Ona će biti ljuta i uludila, jer ja moram nešto učiniti. Ono tako misliš. On je mora tad prići. Što da bi se družio? Ovo je drago. On je tad treba prići, reće makice, ovo ono daj, ajde, ovo ono i onda... A dobro, evo sad, realno, da nije ovakva situacija, mislim da se ti izezo. Ne mislim da bi imao nešto, nego onako kroz jebancu nekad. Ko ono za novu godinu što si... Sorry, malo bi se zajebalo. A jebi se spadu, malo ne zajebalo. Zašto tebe pogađa da bude sa Nitom? Daj čovječe, manj me bolesti. Pa pitam te. Boli me kurac, ajde manj me tog jebote. Ne pogađa, ma šta me ima pogađa? Pa evo da bude sa Nitom. Ma šta imam ja njemu govoriti s kim da bude? Pa evo bi ti bilo krivo. Ma šta bi mi bilo krivo čovječe? Ma ne bi Miljan. Samo bi se glupo osjećao da ga neko proziva da mi nije prijatelj. Takvi su ovdje ljudi. Vidio ovo što se smije glasara. Dobro, idem ja s bebicom ovdje. Daj, čupaj, s kim sas? Meni je on rekao bio, kad je Maja rekla za Nitu, meni on kaže izjebi još i šutne, boli te kurac. Zakunite da ti rekao. A šta ću ti se kunuti? Daj, ja nam čovječe. Vidiš, moraš te stvari, znači, postaneš ku Maja u društvu. Odmah sad imaš nepoverenje. Da. E vidi, samo me ti interesuješ, tebe volim najviše, tebe hoću da ženim i hoću s tobom do kraja života da živim. I hoću da budeš normalno. I car može sa Nitom da bude. Ma nek bude car s kim hoće. Ja samo kažem... Što se smeješ?
Neka Miljana, ne može života ti malo, sjedi, ajde. Zašto se smiješ kad pričaš o tome, a zašto me to nervira? Pa ti se smiješ kad je on, kad spomeni... Hoćeš ti stvarno da te shredi? Se zašto kad je Real Lani rekla bebici, ovako ukrižila oči, pogledala mene. Care, shredit ću ga. Sjećaš ti bre... I krenula prema njemu. Sad ću ga shrediti. Jel sjećaš ti da mi tamo... Joj, mi da legenda, ja li ti od Balkana. Sada samo gledao zadnju. Da ti znaš koja si ti legenda. Na Balkanu ne bi se ti puno švrčkala mi sa Zolom i s bebicom. Milju ljudi nema ko neće. Jel znate vi da mene u Crikvenici ljudi vezano za reality pitaju samo za Miljanu Kulić? Pitaju me i za vas, i za ovo, i za ono, i za svih. Ja ne bih bilo umoran da li mogu da ga se gledam. Ali za Miljanu me pitaju ljudi. U Rijeci, u Crikvenici, svagdje. Čovječ, zamljivku staru moju. Šta je tebi ja s Miljkom spavao u četvorici u krevetu? Mamo za oblak. Se sjećaš tih dana, Miljko? O, jaj, znala je biti. Znala je biti. Sad Maja da uđe da vidi. Lažiš. Ljubomana je bevadno. Pa ljubomana je. Na mene? Na svih je ljubomana. Pa to. Ma šeš. Bilo, reci mi iskreno, kad bi se Zola pomirio sa Anitom, da. Jel bi ti bila sa mnom u vezi? Ne. E, ja bi se ne da. Pa vidiš da me iza me. Joj, mi za legenda. A, kad bi se pomirio sa Anitom? Da. Ljudi, napušta vas. Jel bi se rađivali, ja i ti? Ne. Ne bi da... Jedi još malo, ja. Na, oda. E, moja Miljo, moja Miljo. Moja Miljo, crna Miljo. Da ovaj... Koliko je do sati? Pola sati. E, ljudi, moji ljudi. 7.5. 6.5. Samo zove moja. Važnju, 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 Filipe! Ne da se Miljo. Šta ovo život ti? Ne da se Miljo, stara patko. Ha. Ja. Glas. Šta? Da planira da se miri, ja? Je li to? Je li ovo tvoja vrećica? Da. Je li to priča? Da planira da se pomiri. Sanitom sutra. Šalim se, Miljana, jesi toliko naivna. Jebo kod ti ko francuska sobarica. Ajmo. Tiko friends, se brace. Ej, ja bi se malo...